Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Prije nego što krenem na ovaj video, hoću da vas pozovem sve da ponovo se prijavite ili učestvujete na radionici 7 nedelja do transformacije, jer nekako mi uvek propustim da najavim to ovdje i uvek najavljujem na svim ostalim društvenim mrežama. Radionica 7 nedelja do transformacije je online radionica koja služi za kompletnu transformaciju života. Detaljnije o njoj možete da saznate putem maila đorđevićkatica@gmail.com, a radionica je na velikom popustu za sve one koji se sada budu prijavili u ovom periodu martovskom. Poslednji put će verovatno za ovu godinu biti ova radionica, tako da ako želite da je pohađate i ako želite da učite sa svima nama, ima nas 330 na radionici. Ako želite da učite sa svima nama, prijavite se, iskoristite popust. Radionica počinje 20. marta i traje do početka maja. Jednom kad se prijavite na radionicu, možete se vraćati svaki put sa svim narednim ekipama kada budu dolazile i naredne ekipe, potpuno besplatno, znači bez dodatne naplate. Tako da to hoću da naglasim. I također za biznis dvomesečni program koji služi za pokretanje online biznisa, za one koji žele da pokrenu nešto online i ne znaju odakle da počnu. To je individualni program, također važi veliki popust i sve informacije možete dobiti putem maila đorđevićkatica@gmail.com i za program možete se prijaviti isključivo do kraja marta, jer nakon toga ću ja ići na porodiljsko i verovatno me neće biti neko vreme. Tako da je to individualni program, iz tog razloga vam i naglašavam to, a radionica 7 nedelja do transformacije je grupna radionica i možete da se prijavite za nju pre 20. marta, znači 20. marta počinje, a do početka maja će trajati. Hoću sada da se osvrnemo malo na jednu temu koju sam odlučila da snimim kada bude prošao jedan period i kada se malo budu stišale strasti i kada se malo ljudi budu ohladili od pretrpavanja tim temama, jer prosto previše ljudi je nasnimalo koje kakve budalaštine o temi o kojoj ovdje pričam i koju vidite ovdje kao najavljenu, a to jeste cyberbullying ili nasilje na internetu i kako se uopšte suočavati sa tim, jer imali smo nažalost prilike da vidimo, mislim jeste prilično ozbiljna tema i hoću da snimam ovaj video prvenstveno zbog svih onih ljudi koji odluče da se bave bilo kojim poslom online, zato što bez obzira da li ćete vi sutra prodajete gaće i čarape na internetu, možete prođete kroz isto, ili ste jednostavno samo klasični korisnik interneta, društvenih mreža, bilo čega, možete prođete kroz iste stvari kao i većina nas koji se bavimo intenzivnije, i koji možda vodimo svoje poslove i kojima je postala primarna stvar, primarna zarada, primarno što život vodimo bukvalno preko interneta i što nam bukvalno sve funkcioniše i zavisi od rada interneta i kontakta sa ljudima upravo preko njega. Desila se situacija koja je verovatno većini ljudi već poznata, da je devojka koja je, ajde da kažem, influencerka, ali ja ne želim tako da nazovem, nekako to influencerka mi deluje glupo, znači osoba koja je isto imala svoj život preko interneta, mlada devojka koja je vodila svoj život preko interneta, da se ubila zbog tog, da kažem, nasilja i da se eto tako neka situacija desila. Nije prva, nije ni posljednja, možda je prva za koju mi javno znamo na našim prostorima, ali u svetu nije ni prva ni posljednja koja je jednostavno sebi prekratila muke sa kojima nije umela i nije znala da se nosi samo zato što je neko bio dovoljno hrabar da joj uništava život preko poruka. Poruka, komentara i tako dalje. Ja ne znam o toj situaciji, ne znam o toj devojci, o njenom životu, ne znam mnogo, ali što kaže, ona je samo primer nečega, nažalost, do čega može da dovede neadekvatno prihvatanje onoga što internet nudi i
možda neznanje u suočavanju sa svim takvim situacijama koje mogu da se dese preko interneta. Ono što su, na primjer, snimci na koje sam ja naletela i čula sam samo par rečenica od nekih ljudi koji su snimali vezano za internet nasilje, i to od ljudi koji nisu sami sposobni da se suoče sa internet nasiljem, posebno koji se bave motivacijom. Sa kim ćete to da povežete, apsolutno me ne interesuje. Ono što je bitno je tema sa kojom se bavimo ovde i tema koja može mnogima možda da promeni život i da ih navede da malo se više informišu kada se desi ovako neka situacija ili da se ne bi desila ovako neka situacija. Pre par godina, znači ja kad sam počela da snimam, dešavalo se da nema kome ne pljuje. Znači, nema kome nije pljuvao i nema šta se nije dešavalo i nema situacija koliko puta sam sedela i preplakala i nisam bila u mogućnosti da nastavim ni da snimam, ni da pričam. Plašila sam se ko će da me spopadne na sred ulice. Desilo se nekoliko situacija gde sam počela da razvijam strah od ljudi koji, ja uđem u autobus kao normalna osoba jer ja smatram da ja i dalje vodim normalan život, da mogu da uđem u autobus i da bi trebala da uđem u market, a da me niko ne spopada od ljudi koji možda gledaju na YouTube moja videa. Ipak se desilo da prvenstveno žene su me zastrašivale, čak i ako one smatraju da to tako nije i da to nije ništa strašno. Znači, dešavalo se da me ljudi prate po marketima, da se kriju između rafova, da me spopadaju, vrište moje ime na kasi i tako dalje. I ja sam bila u fazonu, jel su ovi ljudi normalni, da li ja nisam normalna, što se meni ovo ne dopada, što ljudi ne znaju normalno da priđu i da kažu, izvini, ako ti se nešto toliko sviđa i ne možeš da me zaobiđeš, izvini, ćao, pratim tvoj rad. Bilo je super ljudi koje sam sretala svuda i po tržnim centrima i koji kažu, jesi ti taj i taj, joj, baš volim da pratim tvoj rad. To je nešto što je po meni kulturno pristojno, ako baš moraš, da se nekome obratiš, ja ću ti uzvratiti istom merom kao čoveku. Ali je bilo jako puno ljudi koji nisu imali, što kaže, nisu imali kantar kada vas popadaju negde i kada urlaju, skaču kao da ste vi neki bog. To je za mene već bolesno. Međutim, čak ni ti ljudi nisu bili toliki problem zbog kojih sam ja razvijala strahove. Desila se situacija da neke osobe i neki ljudi su sebi dali za pravo da o meni snimaju, da se predstavljaju lažnim imenom, da snimaju YouTube videa u moje ime, da kradu moje privatne slike, da spominju mog mrtvog brata u videima, da odmeravaju da li sam dobra za ove ili one stvari, da o tome pričaju u videima, da lažu, na primjer, ljude koji mene ne podnose. Znači, skupljali su ljude koji mene ne podnose, da bolujem od epilepsije, da sam završila u bolnici i tako dalje. To je išlo u nedogled. I onda se desilo da u to budu uvučeni još neki ljudi koji se bave sličnim poslom kao ja, i jedna osoba od tih ljudi je snimila video vezano za cyberbullying i ta osoba me tako iznervirala u momentu kad sam videla nakon stradanja ove devojke šta je ta osoba rekla vezano za cyberbullying. Znači, ovo što kažem sad je istina 300% i nema druge istine osim toga. I ja samo hoću da kažem šta ja mislim, pošto znam da većina ljudi to posmatra sa strane i misle da to nije dovoljno realno, a onda neko snimi video o tome, priča o tome, a nije bio u stanju da zaustavi i spreči taj cyberbullying koji se dešavao i meni i još gomili ljudi od strane jedne osobe, i ta osoba nije imala dovoljno petlje, a ta osoba uči druge ljude kako da budu srećni, zadovoljni, da stvore uspeh u svom životu i tako dalje. I iskreno ja na to ne mogu da ćutim. Evo, ja ću reći iskreno, a vi povežite sa kim god želite. Znači, desilo se da određena
persona koja, hvala Bogu, više nije deo mog života, je bukvalno bio taj neko ko vrši nasilje nad gomilom nas koji se bavimo sličnim poslom. Znači, tu je bilo prozivki od naših porodica, naših života, taj neko je švrljao po našim profilima, skidao sve moguće snimke, slike, sve moguće što je moglo da se prikaže. Taj neko je pisao laži o tuđoj deci, o bolestima koje nosimo, o prevarama, krađi i tako dalje, da ispadne da, znači, svi koji se bavimo sličnim poslom, motivatori, iscelitelji, bla bla, da smo mi svi lopuže neke i da to treba prikazati u najgore mogućem svetlu i izmisliti što više priča da bi se nečiji život uništio. U onom momentu kada je to došlo do ekstremnih namera, gde ja više nisam mogla da spavam razmišljajući o tome kako neko može da dođe uopšte do toga i pošto su ljudi neki koji su mene pratili pa onda zamrzeli iz nekog razloga, prešli na te kanale, pridružili se tom pljuvanju, počeli da dele te snimke, pa onda da se prepucavaju pa da pričaju da jeste, to je istina. Znači, neko je delio bukvalno priče kako se ja švalerišem sa ovim, sa onim, kako ja naplaćujem seksualne usluge. Znači, svašta je tu bilo, svega i svačega je tu bilo, da sam ja bila na ivici nervnog sloma, do čega je to dovelo, posebno u onom momentu kada je neko počeo da koristi ime mog brata u svojim videima, ko je počeo da govori da ja brata nikad nisam ni imala, od čega je moj brat umro i šta ja koristim da bi zaradila pare. Tu mi je već pukao film. I desila se situacija da jednostavno sam poželjela da prijavim tu osobu. Hvala Bogu, imam dovoljno stručne ljude oko sebe koji se bave cyberbullyingom, koji se bave hvatanjem upravo takvih ljudi i prijavljivanjem takvih ljudi, kao i suzbijanjem sadržaja koji je takav. I desila se situacija da obavestim te druge ljude koji su bili upleteni. Ti ljudi su se žalili i meni i još nekima sa strane, znači imamo poruke, screenshotove, žalili su se upravo na tu istu osobu koja im uništava život i koja se svaki dan trudi da nam uništi svima zajedno život i koja se trudi da na sebe privuče pažnju upravo lažima i uništavanjem tuđih života. Glavno, bilo je priče, ok, prijavljujemo svi zajedno, prijavit ćemo sva ta videa, postoji YouTube, ekipa advokatska koja rešava takve stvari i gde se to stvarno tretira kao zločin i nasilje. Znači, ako se ne reši tu, to ide automatski na sud, ide u policiju i to je sve legitimno, legalno i postoji način prijave. Ako vas neko maltretira, znači postoji način da prijavite nekoga na legalan, legitiman, ispravan način, čak i preko društvenih mreža. I neki su se složili, ok, ići ćemo, prijavit ćemo svi, zato što je mnogo efikasnije kad prijavimo svi, znači mi ne prijavljujemo lažno, tačno znamo šta se prijavljuje i desila se situacija da ta jedna osoba koja je sad snimala video skoro o ovoj devojci koja je nastradala, koja je pričala o cyberbullingu, da je isto bila upletena u tu istu priču i mi smo podelili informacije kako tu u stvari treba da se prijavi. Znači, osoba je bila zabrinuta i raspitivala se na koji način može to da se prijavi i na koji način taj neko može da nam se skine više sa glave i šta više da radimo povodom toga, jer prelazi svaku granicu i meru. U onom momentu kada je došlo do toga i kada smo svi krenuli da prijavljujemo, znači na YouTube-u imate opciju da obeležite sadržaj gde se vi spominjete, zašto se vi spominjete, zašto prijavljujete, od kog do kog minuta, znači to je sve legitimno, onda YouTube pregleda i odluči šta će uraditi sa tim i da li će slučaj obraditi ili će ga ignorisati. Svako pametan, zna od nas da ništa lažno nismo prijavljivali. I sad dolazite na YouTube-u do jednog koraka gde vam YouTube kaže ovako: ukoliko lažno prijavljujete određenu osobu, znači to postoji, naravno, ljudi rade lažno mnoge stvari, ukoliko lažno prijavljujete maltretiranje ili određenu osobu, vaš YouTube kanal može biti ugrožen, te možete izgubiti kompletno YouTube kanal. Znači, ako ti nekoga
krećeš, što kaže, i ako ti prijavljuješ nasilje lažno, naravno da ćeš ti biti ugrožen i da će to biti istraženo i da tvoj kanal može biti ugrožen. Svi mi koji smo znali to, naravno znaš da ne prijavljuješ lažno, mi smo nastavili sa prijavom i sve ono što je bilo vezano za nas blokirano je, uklonjeno i dotična osoba je bila obaveštena da ukoliko nastavi sa takvim stvarima, da će kanal kompletno biti obrisan od te osobe. Ok, znači to je to. Nema šta sad mi više da se ganjamo. To i popunili smo, upisali, obeležili, to je sve. Da bi osoba koja je sad snimala o cyberbullingu se povukla i nije htjela da prijavi. Zašto? Zato što, evo ja ću da kažem zašto, zato što je nekome bilo bitnije da zadrži pare i pratioce, zato što se neko uplašio za svoje dupe i za svoje pratioce i nije hteo da zaštiti ni nikoga od ljudi koji su maltretirani upravo od tog cyberbullinga o kome ta osoba pričala. I ta osoba je rekla ovako, mi verujemo u karmu, nebitno je ko smo to mi, i verujemo da svako kako radi tako mu se i vraća. A do juče si se raspitivala osobo upravo o tome kako da prijaviš tog nekoga zato što proziva tvoju decu, tvoju porodicu, tebe, tvog muža, vaše bolesti i koje šta. Znači, do juče si se raspitivala u onom momentu kad si došla do koraka gde te YouTube upozorava ako lažno prijavljuješ, bit će tvoj kanal obrisan. Ti nisi prijavila čak i ako znaš da nije lažno. I sad, apsolutno je nebitno što ta osoba nije prijavila. Znači, ta osoba je dozvolila da njena deca budu na tapeti, ta osoba je dozvolila da njen muž bude na tapeti, da ona bude na tapeti, da joj roditelji budu na tapeti i da se to vrti. Zašto? Zato što mnogo pratioca može da ode ako slučajno YouTube nekom greškom pogreši pa izbriše njen kanal. I onda tako neko priča o cyberbullingu. Neko ko se više plaši za svoje pratioce nego što bi želeo da spreči čak i da neko drugi bude maltretiran, jer je tu bilo nas mnogo kojima je spominjana porodica, kojima je uništavan život sa takvim snimcima, koji nismo mogli da spavamo zbog takvih snimaka, koji smo doživljavali stresove i plakali po ceo dan i onda takva osoba snimi video o cyberbullingu i ko su hejteri i kako bi mi trebali da se ophodimo prema njima i tako dalje. Pošto sam ispričala sve to, prvo hoću da vam kažem da ljudi koji vas često uče pozitivi i koji vas, mislim, stvarno, ide mi na živce ova situacija zato što vam pričam istinu, pravu istinu, koja leži iza mnogih predavanja i ovoga. I ide mi na živce kada vidim da neko sere u videima i u svačemu nalazi način samo da izvuče pare, čak i u tom momentu gde ti vidiš da je devojka nastradala i gde ti svoju savest čistu nemaš, jer ti ni za sebe ne bi stala, što kaže, u odbranu da se zaštitiš od cyberbullinga, zato što bi smatrala da ti možda ta zaštita može da ti oduzme pare. I zašto bi prijavila nekoga na YouTube-u ko te maltretira, jer to može da utiče na to da ti imaš manje pratioca, da nemaš sutra kanal. To je bilo bitnije. I to se naravno nije prijavilo. Znači, ta osoba nije prijavila tog nekoga ko je maltretirao gomile i gomile i gomile ljudi. I sad ja hoću da kažem vama, kogod da dođe do ovog videa, klinci, bez obzira ko ste i šta ste. Budite dovoljno pametni da u onom momentu čim primetite da vas neko maltretira, čim primetite negativnu konotaciju, ne znam, poruka, ne u smislu ja sam shvatila to tako negativno pa sad kao prijavit ćemo svakoga. Ako neko počinje da ulazi u vaš život više nego što vi dozvoljavate, ako neko, ne znam, snima o vama, šalje vam preteće poruke, pokušava da uništi nešto što vi radite, prepoznajte to i prijavite bez obzira šta neko smatra da će biti posljedica toga da se ovakve stvari ne bi dešavali, da ne bi živeli sa tim tragedijama.
Tražite odgovore na pravim mestima kod ljudi koji su stručni i koji se bave tim internet nasiljem i koji su prošli kroz to internet nasilje, jer ljudi koji su kukavice da reaguju sami za sebe, ne pričam sad o ovoj devojci koja je nastradala jer očigledno je previše mlada bila i možda nije naučena da se nosi sa tim. Ali kažem za ove odrasle koji daju kao neke savete. Ljudi koji su kukavice da se zauzmu sami za sebe samo zbog jedne šačice para, nisu oni koji uopšte mogu nekoga i da posavetuju kako da se zaštiti sutra. Znači u onom momentu kada primetite, ja vam ovdje neću pričati o ljubavi i neću vam pričati o saosećanju, svaka budalčina bira da bude budalčina, svaka skotina bira da bude skotina prema vama. Kad vi to primetite, ne možete da kažete ok, prvo ću da prijavim, pa kad mislite da ste vi ugroženi i da možda će biti ugrožena vaša zarada, onda se povlačimo, podvijamo rep pod dupe i onda kažemo karma će da mu vrati. Ja ne znam da li neko želi da čeka da sutra njihova deca odrastu, da ih ta ista osoba spopadne koju oni su mogli, da reše, što kaže, oni su imali priliku da sankcionišu to nešto, da spreče da se širi to zlo, nisu ga sprečili zbog para. Nemojte da dozvolite da uradite isto. Molim i roditelje i decu i sve vas koji se bavite nečim na društvenim mrežama. Znači, kad vidite da neko počinje da vas maltretira, kad neko počinje da mu ostavlja komentare koji vas povređuju, blokirajte. Što kaže, to je prvi korak, blokirajte tog nekoga. Prijavite kao spam, prijavite kao uznemiravanje. Ako prijavite od samog starta nešto, bit će vam lakše da se sukobljavate i da se suočavate sa tim situacijama u budućnosti. Ako neko prelazi svaku granicu, nemojte da se ustručavate ni od policije, ni od prijave, Bože, kako se zove, taj odred za taj kriminal preko interneta, kako se zove, ne mogu da se setim. Znači, visokotehnološki kriminal, čini mi se. Ako se dešava tako nešto, ljudi, prijavite na vreme, ne čekajte i ne ćutite. Što više ćutite, više dajete prostora da se takav šljam razvija na svakom ćošku. Što više ćutite i mislite, ok, ako ja ćutim, ja ću lakše da prođem. Nećete da prođete lakše, bit ćete sve veća i veća žrtva takvog nasilja. Ne dao Bog da bilo kome se desi situacija ko ovoj devojčici i njenoj porodici, jednostavno razmišljajte prvo svojom glavom šta radite, šta objavljujete, do koje mere objavljujete svoj život, to je isto što moram da kažem. Znači moram da naglasim također svima, posebno omladini, onima koji su i mlađi od mene, što jako veliku grešku prave. Ne tagujte se svuda gde idete. Nemojte da obeležavate sebe svuda gde se nalazite. Nemojte da pišete gde živite. Znači, to je takva glupost, ja ne mogu da vam pišem. Ako se vi bavite nečim, ne objavljujte svoje članove porodice ako oni, na primjer, nisu svesni onoga što vi radite i do čega, na primjer, to može da dovede ukoliko vas neko mrzi. Jednostavno, neki ljudi će da vas mrze samo zbog vaše pojave i to je to. Objavljujte limitirano stvari iz svog života. Ne dozvoljavajte da svakome bude, što kaže, nos u vašem dupetu non stop i da svako vidi sve o vama i da zna sve o vama. Ne tagujte se gde se nalazite, opet naglašavam. Znači, to je najveća greška koju ljudi možete da uradite. Ne ostavljajte vaše lične i privatne kontakte. Ne dajte broj telefona nikad privatni, nikome. Znači, nikome. Niko ne mora da zna gde vi živite i ne treba da zna gde vi živite. Imate ljude sa kojima ste okruženi, sa kojim živite svaki dan. Sa druge strane mogu da budu divni ljudi i vaši budući prijatelji, ali mogu da budu i takvi ljudi koji nemaju kočnicu i koji ne znaju da stanu. A ako ih sprečavaju ljudi poput ovih koji pričaju o nasilju, a sami ne sprečavaju nasilje u onom momentu kad imaju priliku da to urade i kad imaju priliku da nekoga zaštite, nego su u fazonu to nije moja realnost. Pravimo se da to nije moja realnost, to nije moj život, ti ljudi su puni praznine i tako dalje. Više mi je preko glave toga. Znači, ljudi,
do mnogo opasnih stvari može da vas dovede nereagovanje i do mnogo opasnih stvari može da vas dovede to što se userete u momentu šta vama može da nedostaje ako vi budete nešto prijavili. Znači, ne čekajte da dođe do toga da neko dotakne i vašu porodicu i vašu decu, da dođe do krađe identiteta, da ne prijavljujete, da se stidite tog nečega, da prijavite, znači ukažite na to nešto što ne valja. U onom momentu kad ja nisam znala više na koji način da reagujem, lepo sam angažovala ljude koji znaju kako se sa tim nosi i koji se profesionalno time bave i u onom momentu kada sam to uradila, ljudi su saznali ime, prezime, adresu, kućni broj, odakle dolaze poruke, odakle dolaze mailovi. U slučaju da se to ne reši, dobit ćeš na vratima lepo sudski poziv, pa ti posle gledaj šta ćeš i kako ćeš. A ko si i šta si, to me apsolutno ne interesuje ko si i šta si. Na taj način se rešava to nešto. Ne čeka se da dođe do toga da neko sebi poželi da oduzme život. Drugo, hoću roditeljima da se obratim, nemojte da dozvolite da vaša deca nemaju poverenja u vas i da kritikujete svaki korak svoje dece, da sutra kada im se bude tako nešto dešavalo, da je njih sramota i da ne dođu do vas i da prvo vama kažu da imaju problem sa kojim ne znaju da se nose i da ih neko maltretira i da im šalje poruke pedofil i da neko deli možda njihove slike negdje i tako dalje. Znači, nemojte da dozvolite da toliko kritikujete svoju decu da ta deca sutra ne mogu da vam se obrate kad imaju takav problem koji može da se reši, a ne sutra samo da zateknete svoje dete u sobi kao ovu devojku koja neće više niko i ništa vratiti. Znači, prvo, ne slušajte budale koje se nikad nisu nosile sa takvim stvarima, ne slušajte budalčine koje bi pre prodale svoju porodicu za pare nego što bi se zauzele za to da stvarno urade nešto protiv cyberbullinga, ne samo da snimaju videa i da se prave pametni. Aludiram konkretno na određenu osobu, a što se tiče opet, kažem, svega ovoga ostalog, znači limitirajte šta objavljujete na društvenim mrežama, ne kažem da bi trebali da živite non stop u strahu, ali svaki put kad vidite da nešto ne funkcioniše, ljudi, blokirajte svakoga ko vas vređa, maltretira, ko vam ne prija, blokirajte. Ako se to nastavi sa drugih profila, idite i prijavite, postoji uvek mesto gde može da se prijavi, zovite, konsultujte se sa advokatima i prijavite automatski. Znači, nema tu šta da se čeka, nemojte čekate da dođe do toga da vas neko prati, da vas neko proganja, da neko uzima vaše brojeve telefona, da neko kompletno ovlada vašim životom. Znači, morala sam ovo da snimim posle dužeg perioda, posebno, zato što sam vidjela da jako pogrešni ljudi pričaju o ovoj temi. Na ovom videu neće biti uključena ni jedna jedina moguća reklama, čisto da bi vidjeli koliko mi je bitno da se zalepite za ovu temu i da shvatite da ne možete da gledate u svakome ljubav i vama će sve da reši karma, jer nekada može da bude kasno da se reaguje. Nekad može da bude kasno da se reaguje i nemojte da dozvolite da bude kasno. Sve više i više nas radi preko interneta, sve više ljudi se onda plaši da radi preko interneta, ali nema potrebe, što kaže taj rad preko interneta je oslobađajući. Ali ako vi ne znate sami da se suočavate sa budalčinama na koje možete da naletite, onda lepo idite kod onih koji znaju kako da se suoče i koji rade sa takvim ljudima i koji, što kaže, sankcionišu takve ljude i koji izlaze na kraj sa ljudima koji ne znaju ništa drugo nego da maltretiraju nekoga. I to je to. Tako da, prosto tu osobu sam htjela da spomenem zato što ne znam da li je svesna i da li je možda razmislila u onom momentu kad je snimala videa da je upravo njeno nereagovanje moglo da bude uzrok toga da jako sam nestabilna, jako ja sam isto s tobom pričala da bi trebala da prijaviš tog nekoga i taj neko kome je tamo isprozivana majka i čiji je život isprozivan, da smo mi isto tako mogli da se ubijemo, da smo bili malo nestabilniji psihički i da smo bili malo slabijeg karaktera, da smo mi isto mogli da se ubijemo. I ne znam ko bi stvarno onda nosio nas na duši. Očigledno ta osoba koja nije jedina htjela da reaguje, zato što se je
zato što se plašila će da izgubi svoje pratioce i pare od YouTube-a. Znači, ljudi, svako ko ima priliku da reaguje, a ne reaguje u onom momentu kad se bilo kakva vrsta nasilja dešava, je saučesnik. I to je to. Znači, kad se dešava nepravda koju vi vidite i u kojoj možete da reagujete, a ne reagujete, i vidite kako neko, što kaže, gubi svoje živce, zdravlje, život možda, ko zna šta sve gubi, i vi ne reagujete, a možete, vi ste saučesnik u tome. Vi ste saučesnik i zato posle nemojte da izigravate svece i nemojte da izigravate, ne znam, visoku vibraciju kad uopšte postupci vaši i vaša dela nemaju veze sa tim. Da ima mnogo više ljudi koji ozbiljno reaguju i koji ozbiljno stvarno shvataju ove teme vezano za nasilje preko interneta koje se dešava svakodnevno i svaki božji dan, da ih ima više, to se nikad ne bi dešavalo. Nego svi smatraju to nije moja stvar i to nije moj posao. Također hoću da naglasim, opet i ovaj video traje pola sata, hoću da naglasim roditeljima također, pošto postoje snimci i od ove devojke, koja, ja mislim da nije znala gdje da postavi granicu, ne znam, što kaže, ja nisam neko ko treba da priča uopšte o tome šta je sa tom devojkom i kako i šta. I postoje snimci gdje ljudi aludiraju isključivo na nju kao seksualni objekat, gdje, na primjer, komentari takvi nikad nisu obrisani, gdje nikad nisu blokirani ljudi koji od tebe prave isključivo seksualni objekat, koji od tebe prave objekat sa kojim bi radili ovo ili ono, i da pored te devojke ili bilo koga, da pored vas sedi vaša majka ili otac i da se oni smeju tome, dok vas neko tretira isključivo kao objekat i da niko ne kaže alo dete, obriši taj komentar, blokiraj tog i tog, to i to nije zdravo, to i to nije normalno, to niko nije radio. Ispod svih slika te devojke jadne su bili takvi komentari. Ti komentari nikad nisu obrisani. Iz kog razloga, ja ne znam, to mi nije jasno, iz kog razloga. Koliko god vam delovalo, znači ja opet kažem, ja nisam živjela život te osobe i ne želim da budem neko ko će da osuđuje to. Ali moram da naglasim sa druge strane, ako dobijate bilo kakav komentar negativni koji od vas pravi nešto što vi ne želite da predstavljate, to je ono što moram da naglasim. Blokirajte i brišite. Jedan takav komentar je lepak za govna. Znači, ja sam rekla 1.000.000 puta, svaki put kad mi je neko ostavljao negativan komentar i u onom trenutku kada nije obrisan, taj komentar je bio lepak za govna. Na taj komentar se nizao još gori komentar, još gori komentar, još gori komentar, još gori komentar. Pa ne želim da živim s takvim ljudima i s takvim komentarima. Znači, ne želim. Nisam neko ko ne zna da prihvati konstruktivni savjet ili nešto što bi moglo da unapredi moj posao i tako dalje. Ali ako je to prešlo sve mere i granice i došlo do vređanja, ljudi, brišite i blokirajte to i ne dozvoljavajte da se množe govna na vašim profilima, na vašim kanalima i gdje god da radite nešto. Nikakve greške nema u tome da samo odete blok ili prijaviš spam ili prijaviš uznemiravanje i nastaviš sa svojim životom. Bez takvih ljudi. Nemojte da dozvolite da se to širi i da postoji podloga na kojoj će nasilnici, pedofili, napaljeni klinci ili nenormalne iskompleksirane ženturače da ispoljavaju svoje frustracije i svoje bolesne želje. Znači, vaši profili, bez obzira da li ste striptizeta, ne bi trebali da budu takvi. Znači, da ste striptizeta, ne bi trebali da budu takvi. I to je to. To je ono što ću vam ja reći. Znači, što se tiče samog internet nasilja, iskreno da ima mnogo više ljudi koji reaguju i koji ne štite samo svoje dupe u onom momentu kada je nekome potrebno da se pomogne, možda se takve stvari nikad ne bi dešavale. Da ima malo više ljudi koji osluškuju
i koji shvataju ozbiljno kad se nekome tako nešto dešava, možda ne bi bilo takvih problema. Ima jako puno ljudi i jako puno devojaka koje se suočavaju sa kojekakvim nasilnicima i manijacima i kad se ne reaguje na vreme, to ode na celu porodicu. Ne samo devojaka, nego i muškaraca. Znači, ne treba vam to u životu, prijavljujte, blokirajte i ne stidite se da tražite pomoć kada imate takav problem. A isto tako, to što postoje manijaci i kreteni i debili i bolesnici, ne treba vas da spreči da vi svoje talente i da vi svoj neki rad i nešto što vas interesuje i svoju zabavnu stranu i svoju sreću prikažete preko interneta. Znači, ne treba to da vas spreči da vi iskoristite, što kaže, blagoslove tih društvenih mreža koji postoje. Da nije bilo tih društvenih mreža, ja bi bila verovatno niko i ništa i nigde ne bi imala mogućnost da se izrazim, da kažem svoje mišljenje, niti da uradim nešto što želim. Znači, koristite pametno sve što vam se da, svaki resurs koji imate koristite pametno, svuda postoji crno i belo, znači svuda postoji crno i belo, kad se problem pojavi, problem se ne ignoriše, to zapamtite posebno za ovu temu i roditelji i deca koja su sve više na internetu, kada postoji problem on se ne ignoriše, nego se na njemu radi da se reši odmah, čim se stvori. Ono što također hoću da kažem je sljedeće. Sklonite decu koja imaju 7 godina sa društvenih mreža. Ja ne znam šta traže devojčice po 10 godina, 12 godina na društvenim mrežama. Jedno je kad ste vi roditelj i kad vi možda sa svojom decom imate sliku, nešto ste podelili. Vi kao roditelj ćete znati adekvatnije da zaštitite tu vašu decu od potencijalnih budala, nego što samo dete zna kome se da telefon i koje napiše da ima 18 godina na Instagramu i koje napiše da ima 18 godina na Facebooku i dobije društvene mreže u tom periodu. Znači, ta deca počinju da rastu na društvenim mrežama. Deca poznata i nepoznata meni, bez obzira da li su deo porodice. Ja sam imala problem jako puno sa ljudima koji su deo porodice i gdje njihovo dete mi pošalje zahtev za prijateljstvo i ja zahtev odbijem. Zašto? Zato što na mom profilu ti nemaš šta da vidiš što je za dete. Ja ne delim igrice na svom profilu, ne delim crteže na svom profilu, niti kako se radi domaći zadatak iz prirode i društva. Roditelji dece maloletne, obratite pažnju. Mislim da niste svesni koliko vaše dece ima lažnih profila i koliko, na primjer, 7-godišnjaka, 8-godišnjaka i 10-godišnjaka ide tako po profilima i ove devojke koja se ubila, nažalost, gledaju šta pedofili pišu i onda ta deca počinju da rade isto to, smatrajući da tako treba se ophoditi prema ženskoj osobi i pisati joj ovako ili onako ili pretiti joj i tako dalje. Znači, mogu da kažem da većina roditelja svoju decu ne poznaje uopšte i da ne poznajete, ne znate kako će vaša deca postupati i reagovati na društvenim mrežama, tako da za kraj hoću da kažem svim roditeljima, ako vaša deca od 7 godina, 6 godina, za mlađe neću ni da spominjem, 10 godina, 11 godina, 12, imaju profile na Facebooku, bez vaše kontrole i bez vašeg ovlašćenja posebno. Ima jako puno lepih dečjih YouTube kanala gdje roditelji rade sa decom, zato i kažem bez ovlašćenja vašeg. Mislim da iskreno niste normalni. Evo, ja mogu to da kažem. Znači, ako dozvoljavate to tolicnoj deci koja još nisu razvila to što kaže rasuđivanje, koja još ne znaju da će neko da ih da ih prevede žedne preko vode da bi neko dobio šta hoće. Ako vi dozvoljavate to, ne znam šta da vam kažem, šta možete onda u budućnosti da očekujete. Ne od svoje dece, nego generalno od svega što živite. Tako da to vam je moj video o nasilju preko interneta i nadam se da ćete ga shvatiti na najbolji mogući način.
Znači, nadam se da ćete shvatiti na najbolji mogući način kako u stvari treba da se reaguje kada se desi bilo šta preko interneta, a da vam smrdi na spletku, zaveru, nasilje, prozivke, laži i tako dalje. Krađu identiteta tek da ne pričam. Uživajte u vašem danu i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao se!